i dobrodošli na još jedno druženje. Nije me bilo, znam, napravila sam jednu pauzu prazničnu da se malo odmorim od snimanja, ali nisam mogla da izdržim i evo me ponovo sa vama. Za danas sam vam pripremila jedan kratak video, jednu recenziju. I oprostite što su ovdje vrata otvorena, možda kvari ceo izgled videa, ali Krcko i Zagorka su toliko kukali i drali se. Na kraju su skakali i otvorili su vrata i morali su da uđu. Tako da morala sam da stavim vrata otvorena da bi oni mogli slobodno da ulaze i izlaze. No, ovo nije tema današnjeg videa. Pre nego što krenem sa pričom, samo da vas podsjetim, ukoliko niste, prijavite se na moj kanal i kliknite na zvonce kako biste redovno dobijali obaveštenja kad ja izbacim novi video. A to će sada biti češće, naravno. E, pa da krenemo. Za vas u ovom videu imam jednu kremu za lice koja me oduševila. Zove se Nivea Rose Touch. I nalazi se u jednom ovakvom lepom pakovanju. Kako sam saznala za ovu reklamu, kako sam saznala za ovu kremu? Pa putem reklame na televiziji. I lično volim ružino ulje i zbog toga sam odlučila da odem da vidim ja šta je to i o čemu se radi. Pre svega želim da vam kažem, na prvi pogled ova krema se čini da je nešto skuplja, ne znam koliko obično izdvajate za kreme za lice. 900.000 dinara zavisi, ne mogu da imam tolike pare, znači, za kremu za lice. Mislim, nisam stipca, ali ono, treba da kupim i ostale stvari. Ali dobro, bila je ona na sniženju, oko 900 i nešto, rekao, ajde ja da probam, pa šta jednom se živi, krema je krema. I, pre svega, radi se o izuzetno malom pakovanju, to je 50 ml. Mislim se, šta je to, ništa to za čašću ja to da potrošim. I o čemu se radi? Evo ga pakovanje i ona je jako lepo i pre svega jako lepo i onako osvežavajuće miriše kao ruže, na primjer, tako nešto, ali mnogo je lepo i svetlo roze boje. E sad, koja je fora sa ovom kremom? Fora je ta što je ona kao neki gel dođe. I kad vi nanesete taj gel na lice, prvo osjetite kao neko hlađenje, kao da vam nešto hladi kožu i toliko je nežno i lepo i prijatna krema. E sad, fora je što je to gel i što vi onda stavljate duplu manju količinu kreme nego što biste inače stavili. Tako da ova krema vredi kao da ima 100 ml, a ne 50. Zatim, ona u sebi sadrži ružino ulje koje je jako dobro, koje umiruje kožu, sprečava upale i čini kožu onako mekanom. I jedan podatak ovako istorijski da je i Kleopatra u svojoj njezi koristila, ili negi, ne znam kako se piše kaže, moram pogledam pravopis, koristila ružino ulje. I pored ružinog ulja ima hijaluron. To je jedan složeni šećer koji ulazi u sastav naše kože zajedno sa kolagenom i elastinom i čini je onako da ona bude hidrirana, da bude glatka i da bude elastična. Što je jako važno za nas koji smo prešli 30-u jer te supstance koje udržavaju našu kožu, da kažem mladom, polako se smanjuju. Šmrc. I zato ja moram sada da natrpam ovu kremu što više. Inače, moram da kažem jedan podatak koji sam već spominjala, je da i moja baba koristi ovu kremu. Ona kaže samo Nivea i ništa drugo i zaista mi baba izgleda mnogo mlađe. Znači, tako da verujem da ću i ja jednog dana, ako nastavim da koristim ovu kremu, a i vi. Izgleda kao da mi Nivea sponzorisala da snimi ovaj video, ali nije. Nažalost, i to se verovatno nikada neće desiti, ali nema veze, ja stvarno sam oduševljena ovom kremom za lice i toplo bi vam preporučila, znači sve moje preporuke ja imam, može se reći, jedno mjesec dana i sada ću da vam pokažem koliko sam potrošila, ne znam se vidi ovdje na kameri, eto, samo toliko. Znači koristim je i ujutru i uveče zajedno sa Niveinom micelarnom vodom, stvarno sam oduševljena. Nadam se da vam se ovaj kratak video svidio. Ukoliko jeste, lajkujte, prijavite se na moj kanal i vidimo se uskoro. Ćao!